Kako je protekla rasprava u parlamentu? Šta nam donosi rebalans, a šta novi zakon sa izmenama? Pitam Sandru Božić, narodnu poslanicu. Dobro jutro. Dobro jutro. Hvala vam što ste tu. Sandra, danas su se mediji zadržali najviše na dve tačke, a to je, dakle, priča o mogućem slanju pacijenata u inostranstvo i o kaznama. Dakle, mnogo se o tome govori. Hajde da kažemo, jesu li poslanici razumeli šta smo dobili ovim zakonom i kako će nam on pomoći zapravo u borbi protiv koronavirusa? Juče smo imali zaista jednu zdravu diskusiju u parlamentu gde smo mogli da čujemo i različite stavove, ali pre svega smo bili jedinstveni zaista u shvatanju da je pre svega ovaj zakon jedna velika pomoć našem kriznom štabu, našoj državi, da se izbori zapravo sa epidemijom koronavirusa. Dakle, ne treba shvatiti ovaj zakon restriktivno na način koji podrazumeva samo kazne. Svaki zakon u svom nekom zadnjem delu podrazumeva, jel tako, kaznene odredbe, ali ovaj zakon sam po sebi zaista treba da nam bude jedna motivacija da nastavimo dalje, da poštujemo mere kriznog štaba. Pre svega se on odnosi na stanovnike koji su i do sada poštovali mere kriznog štaba, koji su nosili maske, držali distancu, prosto znači sve ono što je bilo propisano kada god je bilo propisano od kriznog štaba kao mera, a ona jedna mali deo naših građana, odnosno manjina, jedna koja kaže da virus ne postoji, da je zemlja ravna ploča i tako dalje. Ima ljudi koji su zaista još uvek u neverici, ali s obzirom da vi sad u ovom trenutku zaista, ja ne znam vi, ali ja sasvim sigurno znam mnogo ljudi oko sebe koji su ili hospitalizovani, ili zaraženi, ili u kućnoj izolaciji jer su bili u kontaktu. Dakle, realnost nas zaista onako posebno ovih dana uverila, odnosno razuverila je možda ove druge da virus zaista postoji i da se moramo ujediniti oko borbe. Mislim da tu nema dileme, nažalost, o tome se mnogo govorilo i na početku kako korona pogoduje raznim političkim obračunima i da smo u samom startu, ne shvatajući opasnost koju nam donosi, zapravo je stavili na politički teren. Zašto je moralo da dođe do usvajanja ovog zakona? Upravo zbog toga što nismo mogli neke mere da regulišemo i da ih propisujemo, odnosno sprovodimo onako kako je bilo neophodno. Ipak Srbija i pored svega toga za sada u regionu najbolje stoji, ako to uopšte može da se kaže posle ovoliko žrtava. Tako je. Znate kako, kada izgubite i jedan život u ovakvoj borbi, to je mnogo. Ali svakako da stojimo i jesmo jedna od, ne samo u regionu, najboljih zemalja, jer svakako da se po broju onih koji su život izgubili sa ovom bolešću, vi praktično imate neki reper kako stojite u odnosu na ostale zemlje i na svet. U regionu jesmo jedna od vodećih zemalja, to je van diskusija u Evropi, jedna od pet. Ali sve to ne bi bilo moguće da smo, a nadovezaću se na vaše prethodno pitanje koje se odnosi na rebalans koji smo mi takođe juče usvojili, ne bismo bili u stanju da to uradimo, da nismo imali sredstva i da nismo na početku pandemije odreagovali na način na koji smo odreagovali. I što se tiče medicinskih mera, kriznog štaba, osnivanja i ekonomskog štaba koji je u istom trenutku kada se i korona pojavila, jer ne zaboravite da svet nije odreagovao na taj način. Srbija jeste odreagovala, shvatajući da će nas još jedna kriza, to je ekonomska kriza, paralelno zadesiti sa koronom. Tako da ekonomski smo osnažili državu i sistem, ulagali u sistem i državu u prethodne 4 godine kada smo imali suficit i u prethodnih 8 godina od kako je Srpska napredna stranka zajedno s predsjednikom Aleksandrom Vučićem preuzela odgovornost za vođenje države i stvorili smo jedan ozbiljen sistem iz kog je moguće izdvojiti ovolika sredstva kao što su sredstva za izgradnju ove dve COVID bolnice. Upravo to je važno, to sam htjela da apostrofiramo. Predsjednik je rekao i videli smo ga u obilasku radova u Batajnici, dakle 1. decembar za Batajnicu, Kruševac 15. Dobijamo 1500 novih kreveta i bilo je važno da se uradi ovaj rebalans budžeta da bi sve te bolnice bile adekvatno opremljene. Je li to sada to? Jeste, to je sada to. Sredstva su opredeljena. Bolnica će 1. decembra po svemu onome što smo imali priliku da vidimo i biti otvorena sa 1000 kapaciteta ležajnog smeštaja za Beograd i ostatak za Kruševac. To su investicije od preko 40 miliona evra po svakoj bolnici. Zaista ne možete iz praznog ćupa zahvatiti toliki novac. Potpuno će biti opremljene po nekom najmodernijem poslednjem tehnološkom. Sad ja tu to zaista dovoljno ne razumem, ali će imati sve što je neophodno za borbu protiv COVID-19. To je jedina
pored Kine koja je izgradila takvu bolnicu, jedina bolnica u svetu koja je samo specijalizowana za COVID pacijente. I pre svega vrlo je važno istaći da će ta bolnica naravno i posle korone, a nadam se da ćemo uskoro ispratiti sa prvom vakcinom i ovu pošast, naravno imati svoju svrhu u lečenju drugih pacijenta. Da, 1,8 miliona doza najavio je predsednik u decembru. Evo, već smo videli neke analize i neke najave da prve vakcine se primaju u svetu, doduše u toj trećoj, dakle ne sasvim završenoj fazi. Pretpostavljamo da će nam početak godine doneti ovako nešto, o čemu je juče Aleksandar Vučić govorio. Ali kada pričamo o praznim mestima, vi ste juče i došli u situaciju da od ministra Lončara čujete da u Beogradu nema slobodnog mesta. Evo, od jutra si bolnica Sveti Sava. Dakle, polako se ulazi u taj COVID sistem. Kakve su za sada najave i svega onoga što ste obrađujući predlog izmena? Da li će to biti dovoljno do 1. decembra dok se ne otvori nova bolnica? Hoće svakako, s obzirom da ja dolazim iz Pančeva i naša bolnica će uskoro ući u 100% COVID sistem. Do sad je to uvek bilo jedno ili po dva odeljenja i određeni broj ležajeva ili čitavo jedno krilo, a sada će celokupna bolnica ući u, kao što je to bilo i u prethodnom periodu, relativno smo blizu. Ima još bolnica tog tipa, naravno po Srbiji, koji jesu i sada u COVID sistemu, tako da mislim da ćemo do 1. decembra, ali svakako da je apel građanima da se pridržavaju mera, da nose zaštitne maske, da drže distancu i da se čuvaju. I kazne koje su sada propisane i koje će moći da se izriču na licu mesta, dakle kada je u pitanju komunalna milicija, recimo, to je nešto što je apsolutno novina. E sada, zašto smo došli do toga da moramo da pričamo o kažnjavanju? To je verovatno i deo one klime o kojoj ste malo pre pominjali, da se negde u javnosti stekao utisak da neko mora i neko razume, a da neko jednostavno ne veruje i ne mora. Ja mislim da su svi razumeli, ali da su pojedini političari, to ste ispravno rekli, iskoristili upravo ovu temu za politizaciju, gde politici zaista mesta nema ni u jednom jedinom segmentu. Iskoristili su za svoje nepostojeće političke poene, jer vidimo da ih nemaju, pa tako ste imali priliku da vas Dragan Đilas poziva na određene proteste, kada smo bili u vanrednom stanju, dok su oni vrlo čvrsto, znate, zagovarali su ideju da maske nisu potrebne, da nisu neophodne, da ne koriste ničemu, a svoje su vrlo čvrsto držali na nosu. Tako da ta vrsta licemjerja je zaista, čini mi se, doprinela tome da određeni deo stanovništva, a kažem pogotovo, sinoć smo imali nekih 30-ak ljudi ispred Skupštine koji su iskazivali svoje nezadovoljstvo, ali kada smo prišli da pitamo o čemu praktično, jer znamo da su antivakseri i koji su to njihovi stavovi, mi smo čuli apsolutno samo političke poruke određenih lidera. Dakle, ovaj stav o tome da će ministar moći da određuje obaveznu imunizaciju za određene kategorije stanovništva koje su najviše ugrožene, to je, čini mi se, najsporni deo zakona koji je usvojen i o tome se danas najviše piše. Vi ste spomenuli da će vakcine stići krajem godine, 10.000 doza, koliko smo imali priliku da čujemo, Pfizerove američko-nemačke korporacije vakcine, koja će biti zaista i samo po dozi. Vi shvatate da će prvo biti vakcinisani oni koji su u najvećem kontaktu sa zaraženima, to su medicinsko osoblje, vojska, policija i tako dalje. A oni preostali deo doze svakako da će se koristiti za imunizaciju onih koji su najugroženiji u smislu zdravstvenog stanja. Mislim da i pre ovoga vi u samom zakonu imate vakcine koje su propisane, koje su obavezne, koje su spasile milijardi i stotine miliona života. I mislim da je zaista u 21. veku neosnovano, pomalo i rekla bih smešno razgovarati o tome da nam neka vakcina neće doprineti zdravlju i da, jer zaista, znači, evo pogledajte sada da smo slušali one koji su zagovarali upravo tu ideju da nije potrebno svoju decu vakcinisati. Sjetite se da smo u jednom trenutku imali gotovo na pragu epidemiju malih boginja. Tako da mislim da je to od toga sve jasno. Nemojmo politizovati ovakve teme. Vakcine su nas spasile od bolesti koje su mogli da zbrišu civilizaciju, ali svakako, dakle, ovde je reč o tome da vakcina mora da prođe sve faze i da je verovatno to dobar razlog za antivaksere da se u ovom trenutku oglašavaju. Međutim, čuli smo i doktora Predraga Kona koji je primajući orden Karađorđeve zvezde upravo rekao da je kraj korone početak vakcine i da to ne treba da smetnemo sa uma. Kakva je bila klima u Skupštini Srbije? Imate sada potpuno novu generaciju mladih poslanika bez političkog iskustva.
Vi niste među njima, već ste u skupštinskim redovima neko vreme. Kakva je bila situacija? Šta mlade ljude interesuju i na koji način osvajaju ono što im možda nije jasno kada se rade ovakve izmene i to vrlo aktuelnih zakona? Ja sam oduševljena, mogu vam reći. Oni su zaista toliko puni energije, toliko puni nekih novih saznanja, nekih novih pristupa i upravo su u nekom kratkom periodu, koliko je to zasedamo, nekoliko sednica, pokazali zaista jedno pravo osveženje. Tako da, juče su bili vrlo aktivni, mladi poslanici pogotovo, i tu kod njih nema prosto dileme. Ta neka nova snaga, mladalačka energija koja ne postavlja neka suvišna pitanja i nije opterećena nekim stvarima iz prošlosti, kojima mi možda poslanici koji smo stariji, koji smo tu već neko vreme, uvijek imamo neku dozu u kojom se pitamo. Oni prosto, znači, postavljaju vrlo zdrava, vrlo normalna pitanja i vrlo su praktični. To je valjda u stilu mladih ljudi i to je ono što je nova energija u parlamentu. Ovo je praktično vreme u kome živimo i verovatno je to dosta bitno. Vi ste bili izuzetno praktični, mogu da kažem i hrabri u jednom trenutku kada javnost možda i najviše saznaje za vas kada se upuštate u onaj štrajk glađu zbog svega što je Boško Obradović radio ispred Skupštine Srbije i za što ste vi tražili da se oglasi javno tužilaštvo. Nekako je to bio moment kada se kao žena ispostavljate ispred parlamenta. Čini mi se da sada ima mnogo žena. Da li sve one nose hrabrost, ideju? Da li vam je lako da sarađujete i sa ministrima, novim ministarkama kojih ima gotovo 50% u novoj vladi? Ipak imamo jednu potpuno drugačiju atmosferu u odnosu na prethodni period. Drugačiju atmosferu, drugačiju sliku, sasvim sigurno što se tiče žena u parlamentu, s obzirom da je bila jedinstvena prilika kada smo izglasavali na sednici vladu Republike Srbije da sa jedne strane imate 40% žena koje biraju gotovo sa premijerkom 11 žena u novoj vladi. I sada je već jedna nova klima, dobro ste to rekli, jer počinju naše kolege poslanici da nas pitaju a koja su to njihova prava, jer to počinje da gubi tu neku nijansu. Što je dobro, jer znači da smo se primakli zaista suštini jednakosti i ravnopravnosti u svakom smislu, bez obzira što moram reći da poslanička grupa Srpske napredne stranke i pre donošenja zakona od 40% žena na listama imala preko 40% žena u svojoj poslaničkoj grupi u prethodnom mandatu, tako da to za nas nije novina. Mi smo zaista, zahvaljujući, ja moram zaista reći, predsjedniku Srbije Aleksandru Vučiću, tu jednakost postigli odavno i osjećamo se ravnopravno u odlučivanju i vrlo je važno napomenuti da nije bitno samo imati žene koja će prosto biti tu i učestvovati u vlasti. Naravno da je važno, ali je daleko važno na mestima odlučivanja. Jeste, i to je uvijek bilo sporno i to je u svakoj državi sporno. Mi smo sada zaista u vrhu država u svetu koje su po rodnom senzitivnom predstavljanju, da kažem, najnaprednije u tom smislu. I to će imati svakako svoje velike rezultate u budućnosti, jer smo na ovaj način osnažili sve buduće žene, odnosno sve one mlade devojke koje možda razmišljaju da se upuste u političke vode, u neke druge menadžerske vode, jer to sve negde vodi. Praktično vaspitavamo jednu drugačiju naciju budućih žena liderki. Da, ne odustaju i da nekad žene ustuknu, malo je drugačija klima. Evo i sadašnja ministarka državne uprave i lokalne samouprave se dugo borila za ta ženska pitanja i otvaralo se pitanje recimo kvota. Mi nikad nismo dobili taj zakon o rodnoj ravnopravnosti, ali na neki način i pored i bez kvota koje negde obavezuju, mi smo dobili vladu koja podržava ono što je civilizacijski dosta napredno. Tako je. I to je veliki plus. Tako je. I to je samo znak da nam kvote nisu zaista, možda su u početku bile potrebne, ali svakako da su suštinski određene političke odluke i određeni politički sluh napravio razliku u odnosu na vremenski period koji je iza nas. Koliko je važno da poslanici, dakle, razumeju dešavanja, najaktuelnija pitanja, s obzirom da evo ovakva situacija kakva je bila sada, dakle sa izmenom zakona koji je možda i najaktuelnije pitanje ne samo u ovoj zemlji već u čitavom svetu, koliko je važno donositi ideje, zasedati u okviru odbora, dakle da li možemo da očekujemo od tih mladih ljudi koji su došli bez političkog iskustva, još ću jednom pomenuti, uglavnom većina njih, možda neki kao stranački podmladak u jednom trenutku, ali dosta ih je došlo, dakle praktično iz studentskih klupa, da razumeju te
važne korake i pomake društva koje treba da napravimo? Rad u odborima je svakako nešto što je jedan ozbiljen rad u parlamentu. Vi kada nas ne vidite u poslaničkim klupama, mi svakako nismo bez posla i na raspustu. Mi smo u raznim sastancima koji se tiču nekih specijalizovanih tema za koju se svaki poslanik posebno izjasnio da je zainteresovan, pa tako su i oni po svojim stručnim kvalifikacijama i po svojim interesovanjima kao mladi poslanici odlučili da učestvuju u nekim odborima gde je zaista intenzivan rad, gde je intenzivna komunikacija i sa ministarstvom i sa samim ministrima i svako od njih je, kažem, već negde dao neke ideje koje su sveže, koje su dobrodošle i to je suština zapravo mlade snage i mlade krvi u politici. Jer vas prosto odvoje od nekih, kažem, prošlih vremena i shvataju vrlo pragmatičnije realnost i sadašnjicu i vrlo su spremni da istog trenutka daju odgovore, da vam nađu rešenja i to je ta neka nova generacija. Nisu tihi, nisu čutljivi, ima rasprava u Skupštini, ovo što smo pratili, oni su praktično od avgusta, dakle oni su mnogo preformiranja. Ja vam moram reći da sam ja mnogo ponosna na njih, zaista, znači ja prosto bez obzira što sad moram reći u svoju odbranu. Sandra, mi ste prisustovali onim strašnim raspravama u stvarno na sramotu jednog društva. To je divno vidjeti da više ne postoji. Znači, to više u parlamentu ne postoji. Ja se nadam da je to zaista daleka prošlost koju više nikada nećemo imati priliku da vidimo. Hoće li to da nam promeni politički rečnik u javnom prostoru? Apsolutno se nadam da će to zaista promeniti jedan kompletan narativ u politici, ne samo u parlamentu, jer vi ste videli, kada se spomene parlament, slike nasilja koje je opozicija se potrudila da obeleže zapravo celokupan rad parlamenta, više nećemo gledati. Zaista gledat ćemo jednu mladost, jedno znanje. Trudit ćemo se da građanima budemo i jesmo svakako preko naših poslaničkih kancelarija na usluzi, razgovaramo u komunikaciji, smo sa njima i osluškujemo šta je to, što su njihove potrebe, što su njihova interesovanja i ono na kraju krajeva što bi oni voleli u parlamentu da vide kao temu rasprave i zaista se trudimo da to prenesemo i u odbore i u rad parlamenta i čini mi se da za ovo kratko vreme jesmo zaista pokazali jednu sasvim drugačiju sliku Srbije. Šta je sledeći izazov parlamenta za koji verujete da će biti gotovo jednoglasno, jer redko kad se dogodi baš da svi poslanici... Pa ovo je zaista jedna specifična situacija gde život ljudi zaista jeste neprikosnoven i to naravno svi normalni ljudi shvataju i niko osim ovih koje sam spomenula, koji možda više ni ne zaslužuju da budu zaista spomenuti, kojima život nije bitan i u stanju su da trguju životima građana Republike Srbije. Jednoglasnost u odlučivanju možete samo kod nekih ljudi koji su zaista odgovorni, politički spremni da stoji iza svojih odluka, kakva je bila ova odluka juče, možete videti. Dakle, sledeći korak, negde oko 24. se očekuje sledeća skupština i vidjet ćemo, to su verovatno setovi iz zakona ili izmjena i dopuna od Ministarstva financija i vidjet ćemo, to su izazovi koji nam predstoje, svakako najveći izazov koji predstoji jeste budžet, ali s obzirom na neke prethodne godine, zaista i tokom rebalansa imali ste priliku da čujete jednu konstruktivnu, dobru raspravu i ja se iskreno radujem svakoj raspravi u kojoj razgovaramo o tome šta je Srbija uradila u tom smislu i na koji način je uspela da prosperitet dovede kao pitanje broj jedan i da svi odgovorili i sva pažnja i parlamenta i vlade bude usmerena na položaj građana i na njihov standard. Gospođo Božić, hvala mnogo na svemu što ste rekli. Dakle, evo, sa rebalansom budžeta dolazimo do kraja ove specifične 2020. godine. Još će verovatno biti izazovnije planirati 2021. Hvala mnogo na svemu što radite u Skupštini Srbije.